Natpisi, ulični crteži, tagovi, murali, jednom reču grafiti. Da li grafiti ruže grad ili ga ulepšavaju? Ko i zašto ih crta i da li je street art, tačnije ulična umetnost, odraz duha savremenog društva? O tome razgovaramo u našoj Fokus grupi, ali pre svega da čujemo naše sugrađane. Da li su grafiti ulična umetnost ili samo ruže fasade? Apsolutno ulična umetnost. U kom smislu? Svakom. I mislim da slobodnim umetnicima u Srbiji i šire ne treba da se oduzima pravo da se izražavaju na taj način i da grafiti poneviše krase ovaj grad, a ne ruže ga. Ja, ovo je toliko ružno da je to strašno. Ja ne znam kako može ova mladost ovako nešto da ruži ovaj grad. Može da bude jedno i drugo, ako na to mislite. Je li ima onih koji vam se dopadaju, a šta mislite onima koji se ne dopadaju? Samo portreti mi se dopadaju. Pa zavisi kako, koja izgleda. Grad, neki su i lepi, ali većinom su ružni i gadni. Nisu baš svi, ali ima neki koji su lepi, stvarni. Ja smatram da je ružno, da. Nije to primjereno ovde u centru, tako. Treba da je reprezentativno ovde, frekventno i zaista kad dođu sa strane vide rugo. Pa ruže fasade u svakom slučaju. Šta vam se ne dopadi zbog čega? Pa bilo šta da se žvrlja. Pogotovo u centru, u starom delu grada gde su stare fasade godinama koje su očuvane. Bilo šta da nacrtate, a pogotovo nekoje kakvi navijački ili ne znam, prostački grafiti. Da biste krečili. Prijatno. Gosti u mojoj Fokus grupi, Aleksandar Đorđević Đalek, fotograf i grafički dizajner, a sa nama je i Andrej Josifovski, poznati kao pijanista, ulični crtač. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Sa uživanjem ste gledali ovu anketu koju smo imali. Evo, jedni kažu, zavisi kako koji grafit. Jedni ruže grad, drugi ga ulepšavaju. Šta vi kažete? Evo, Andrej, je li ruže ili ulepšavaju grad? Pa možda je subjektivno da ja odgovorim, normalno da ulepšavaju. I to jako i sa aspekta ulične umetnosti, ali i sa aspekta arhitekture. Sad, malo je problem kada se priča o tim grafitima, zato što ljudi to obično nazivaju neke ispise na zidu, koje su neke parole ili... Kao da bih ja uzela sad sprej nešto i crtala. To nije grafit, to je ruženje. Na primer, tako je. Grafit se zna tačno šta je. To su stilizovana slova, poruke, crteži i to je sasvim sigurno umetnost. Svuda u svetu, pa i kod nas. Sada, da li se neko slaže da oni treba tačno da stoje ili to što umetnici sami traže mesta, to je već sad drugo pitanje. Šta vi kažete, Aleksandra, o svemu tamo? Postojala inicijativa 80-ih, recimo, su fasade uređivane muralima i to je tada rađeno u saradnji sa Fakultetom likovnih umetnosti. Čak imam murale koji su radili Veličković, recimo, ne znam, drugi umetnici. Sad, šta je sa tim? Je li to umetnost ili ruži grad? Dakle, to treba da nam bude jasno da praktično postoji, naravno, ta razlika između onog ispisana, recimo, ne znam, neki fudbalski klub, recimo, neka pripadnost, nešto onako nemušto i onako, recimo, ružnjikavo, ali postoji s druge strane i tekako umetnost u svemu tome, dakle... Jeste. To ćemo, naravno, dok razgovaramo, evo, upravo gledamo sada pojedine radove. Ovo su vaši radovi, je li tako, Andrej? Pa ovaj prvi rad koji smo gledali, to je moja inicijativa, pilot projekat. Nešto gde sam se ja skoro poistovetio sa filmom Stado i projekat koji sam pravio International Runaway Street Art Festival gde je zamisao da se strani umetnici, traži naravno i domaći, dovodi da bežaninsku kosu gde sam počeo da stvaram, napravim urban distrit i ovaj rad sam zajedno sa kraljicom Vilom i Vilom beogradskih fasada. Jedno će me prebiti što je ovako predstavljao stalo. Oslikao ovaj veliki mural na nekih 170 kvadrata i moram da napomenem da su upravo penzionisani bračni par dozvolili oslikavanje jer su oni predsednici stanara i okupili su sve te stanare, pretežno staro stanovništvo koji su dozvolili da se to uradi, tako da mi je bilo interesantno i zanimljivo da gledam ovaj prilog na početku. Da neki stari imaju razumevanja za i dalje neke, ako se slažete, samo avangardne stvari ovde kod nas. Jasno. Kada govorimo o street artu, odnosno o uličnoj umetnosti, da li je to u stvari odraz i duh savremenog društva? Pa o tome smo pričali, mislim da je apsolutno odraz duha u tom trenutku, jer mislim to su te aktualne teme, dakle to je ta energija, neko izlazi na ulicu, svesno ulazi u rizik, ostavlja svoj neki trag, neku poruku.
I, dakle, mora da postoji jak motiv da bi to učinio. Andrej, koji je vaš motiv bio? Zašto ste vi krenuli u stvari da radite to što radite? Zašto niste izabrali papir, na primjer, i olovku, nego zid? Pa ovako, papir je bio od početka, a onda se tu stvori to što ste rekli. To jeste jedan, mislim, ako mene pitate, to je jedan bunt i taj duh koji ja imam buntovnički da želim da ukažem na nešto što ne valja ili što bih ja želeo da promenim ili bilo sad tu postoje teme, ali uglavnom svaki moj mural ima neku poruku, nije ništa ono... E, zašto crtaš? Zato što sam teo nešto da nacrtam na zidu. Ne postoji takav odgovor, uvek imam to zbog čega nešto radim, bilo da je to umetničko ili ono što ja zovem komercijalno, evo, na primjer, Ilane Gutović, koga sad ovde gledam, ili, na primjer, ovo što sam crtao za njega, Ukrađeno pa nađeno, on isto ima, da, ima jake poruke iza toga što radi i ja sam napravio... Opet ovde to može da se vidi konkretno na ovom primjeru. Taj bunt koji se bori protiv pomodarstva i kiča, odnosno borba za umetnost i kulturu, gde sam krenuo da uključujem poznate ličnosti, ali ne sad bilo koga, već one koji su na mene ostavili neki jak utisak, koji su za mene bili ti heroji, zbog koji sam ja verovatno postao ovakav. Želim da se više radi na tome i jednostavno ti mladi ljudi zaslužuju kulturno-umetnički program i neke stvari koje će ih izvesti na prave staze. Mislite li da je ovo pravi put da se dođe do svega ovoga, prenese poruka, izrazi bunt, skrene pažnju na nešto? Sigurno, sigurno. To je, se vidi iz toga, recimo, ja sam izdao tu knjigu o grafitima i recimo ljudi kad gledaju knjigu, krenu da prepoznaju grafite i kažu ja ovaj sam video, ovaj znam gde se nalazi i tako dalje. Dakle, to je nešto što ljudi i tekako primećuju i tekako je dobar medij da se prenese poruka. Koliko je teško i kada, u stvari, oslikavate neki zid? Ja od kada sam platio prvu kaznu, više se i ne krijem. Pa jeste, tako je. U principu, jako je teško i teško je doći do tih dozvola. Međutim, sad ovaj novi zakon, i u slučaju, ja sam predsednik stanara moje zgrade. Nemam preko 60 godina. Po novom zakonu, vlasnici stanova koji žive u zgradi su i vlasnici te fasade. Tako da, u principu, uz dogovor sa tim ljudima, može se doći do vrlo lakog rešenja i oslikavanja zgrade. Međutim, na primjer, na opštini Stari Grad to nije baš tako jer je puno zgrada pod zaštitom i onda može da se dobiju dozvole koje zaista to poštujem i treba tako da bude. Međutim, konkretno ako govorimo o Bežanijskoj kosti, mesto koje je najčešće mesto mog stvaranja, tu ima veliki broj išaranih zgrada i onda jednostavno i tim stanarima je mnogo lepše da se to sredi nego da ostane tako u izvornom stanju. Znači, svakako tražite dozvolu pa onda radite posao. Pa da, ali kažem vam, to je nekako usmena dozvola, tako da ako žele da me kazne, onda to je urade. Međutim, sve češće to me recimo zustavi policija i imao sam skoro, kad su me legitimisali, tebe smo hteli baš da nađemo da nam oslikaš nešto na stanici. Tako da, u principu, prepoznaje se to ulepšavanje grada koje je zaista moja želja i stvaranje tog, kao sa pogleda jednog arhitekta, stvaranje novog vizualnog identiteta, jer vi ako pogledate u svetu, svaka metropola, na primjer, ide se u Berlin, gleda se istočna galerisa i galeri na Berlinskom zidu, tu se svi fotografišu, tako dalje, Miami, veliki gradovi koji stvaraju centre, evo, pogledajte sada Australija, Novi Zeland, gde se to, Dubaji stvaraju i dovode svetske poznate ulične umetnike. Ja sam imao tu ideju i imam je i dalje, napravio sam taj pilot projekat, kao što sam rekao na početku, i pozvao sam i Aleksandra da mi pomogne u tome i Vilu Kraljević, tako da nadam se da će to uspeti, da će se ljudi odazvati i Ministarstvo kulture i tako dalje, svi koji žele da učestvuju u tome da zaista to krene od sledećeg septembra i svake godine da dolaze novi ljudi. Da kažemo da Andrej nije, kako kod nas u potpisu stoji ulični crtač, to smo stavili zbog toga što sada govori u to ime, on je inače na Arhitektonskom fakultetu, je li tako, i imate i svoje studente i njima prenosite ljubav ne samo prema tom fakultetu, pretpostavljam, nego i prema crtanju po zidovima. Vi ste dugo sakupljali te grafite i upoznali ste mnoge crtače istih. Šta biste vi rekli? Koja je njihova zajednička osobina i šta je zaista ti grafiti za njih znače, a šta za nas? Zajedničko je ta prvo želja da se ostavi trag, dakle da se prenese neka poruka. I druga zajednička stvar je da svi žele da to učine na zidu. Dakle, ta ideja da se, kao što sam već rekao, svesno ulazi u rizik, da se praktično ta poruka komunicira ljudima na taj neki reklamni, maltene, način, to bi bilo neke zajedničke
karakteristike i kao što ste rekli, eto, skupili smo tu, ili sam skupio ja u saradnji sa naravno izdavačem nekih 6 godina unazad fotografije, grafita, murala po Beogradu. Tako da mislim da onako jedan lep pregled i da iz svega toga može da se vidi šta je u stvari ideja tih ljudi. Podelili smo recimo te ove, kako se zove, radove u knjizi na, po nekim recimo temama, po nekim emocijama, na recimo grafite koji se bave temama snage, ljubavi, slave i tako dalje, kao što smo videli Laneta Gutovića i tako dalje. Dakle, postoje neke zajedničke teme, neki način kako mogu da se klasifikuju ti radovi, neke, da kažemo, sličnosti, dakle, što se tiče tih tema i to bi opet bilo nešto što je zajedničko, dakle, da se prenese ta neka poruka koja je negde, da, koja je bitna. Jel radite samo kod nas ili idete u inostranstvo i tamo oslikavate zidove? Pa, u principu, oslikam i po inostranstvu, nije to bilo često, ali slikao sam Ivu Andrića na Kubi, Dragana Jovanovića, glumca, isto jednog od ljudi koji se priključio ovom buntu, u San Diego, Americi, slikao sam u Grčkoj, Italiji i tako dalje, ali najviše u Beogradu, odnosno na Bežanijskoj kosi. Ima li po unutrašnjosti ovakvih murala? Mi smo imali par priloga iz nekoliko gradova gde zaista i tamo su aktivni ulični crtači. Da li vi idete tamo ili svaki grad ima nekog svog buntovnika? Pa, svaki grad ima svog buntovnika, definitivno. I ima sjajnih ljudi koji se bave ovim poslom. Imaju gradove, recimo Čačak dobio jednu ekspanziju što se toga tiče. Napravljeno je nekoliko i Dani urbane kulture festival. To je veliki broj i stranih umetnika i domaćih je tamo radi. Pa onda u Kraljevu, pa Užice. Da, svaki grad, definitivno Kosovska Mitrovica. Imaju gradovi, imaju svoje ljude i oni su nekako, svako je u svom gradu zadužen za fasade, pa onda dovede još nekoga, to stvara sa strane, tako je. Da li znate koji je najstariji grafit u Srbiji ili u Beogradu, pretpostavljam? Pa, to je jako teško reći, zašto pričali smo o tome, postavili su pitanje šta se sve definiše, šta spada u kategoriju grafita. Jedan od najstarijih očuvanih, za koje smo rekli da još uvijek može da se pročita na neke fasade na Dorćolu, je, to isto pominjem u knjizi, provereno minjet. Dakle, to su posle oslobođenja Beograda, Rusi kako su proveravali kuću po kuću, one kuće koje nisu bile minirane, koje su proverili, označavali su sa provereno minjet. Dakle, to je opet tehnički gledano grafit, dakle, posle Drugog svjetskog rata i nešto što je opet s te strane apropo poruke, nešto što je spasilo mnogi živote, tako da je... Da može da se podvede pod, u stvari, taj pojam grafit. A tehnički gledano jeste grafit. Jasno, jasno. Tako i Bora Đorđević u svojoj pesmi ima taj deo, provereno minjet. Nekako kao da je sve krenulo pre murala, što je vaša specijalnost, evo vi ste ovde, pa zato sa vama o tome razgovaram, krenulo je od tih slova, od stilizovanih slova. Koje tehnike sve tu postoje? Neko radi murale, neko ta slova. U čemu je razlika? U principu, da, ja se ne bavim tim grafitima i to je... Od toga je u stvari sve i počelo, ali ja nisam tako počeo. Ja sam, kao što sam rekao, crtao na papiru, pa sam onda u želji da to prinese nešto veće krenuo da crtam na zidu i crtam murale, odnosno slikam murale. To su slike sa svim elementima jedne slike koje ima obično, ono su visi na zidu, kao što možete ovdje i da vidite. Dok su grafiti nešto sasvim drugo, kao što na početku sam vam rekao da su to stilizovana slova ili crteži i sad oni se nalaze, da li su oni po vozovima, pa se onda da je koncept da se voze, da ih u svim delovima grada, države ili sveta vide, odnosno da ti tagovi, kako oni to nazivaju, prođu ili da se to radi isto tako na zidovima, pa da je onda tu nelegalno, u stvari vi tako neko obeležavate svoju teritoriju i to je još ta grafiti kultura iz Amerike koja je počela. Šta je svrha i šta je poenta ako neko dođe i taj, ne vaš, nego inače od uličnih crtača, grafit prekreči, prežvrlja neku novu sliku, tu oslika i slično? Znači, nije sigurno da će to ostati. Šta onda vas tera da vi kažete ostavite trag? Da li taj trenutak je vama zaista toliko značajan dok to radite, da vas je već to ispunilo? Upravo tako. Vi, u stvari, to je umetnost koja nastaje i traje u tom trenutku, tako možemo to da kažem. Ona ne postoji mogućnost da ona jedan dan uđe u muzej, bar ja to ne vidim tako. Mislim, taj zid, jedino da skinu zid. Evo, ovo je osnovna škola, Lazar Savadić, moja osnovna škola, tu sam sa 12 umetnika oslikavao. 450 kvadrata zida i to može da bude dokumentovano samo fotografijom. Što je Aleksandar, u stvari. Na primjer, evo nam ga muzej, savremena umetnosti. U svakom slučaju,
To je nešto, ne znam da vam, ja u stvari ne znam da vam odgovorim na ovo pitanje, jer to što mene vuče, to je neka strast prema crtanju. Ja u stvari ne marim šta će se desiti s tim kad ja odem u tog zida. Ja sam to naslikao, fotografisao, poslao poruku, da li će to stajati ili neće. To je sad već pitanje da li neko bio jedna izložba, koncept je bilo gaženje. To je baš to o čemu pričate, da jedni slikaju preko drugih. Kada ste... Da, to izvinjam, samo još jedna zajednička crta, maltene za sve crtače, da su svi u principu radi poruka. To što sam uradio već, sam rekao šta sam imao da kažem. Idem i dalje. Da li će to trajati, da će stajati dva dana ili dve godine ili 20 godina, potpuno je nebitno. Jel da... Mislim, nije nebitno, svi se radaju naravno ako dugo stoji rad, ali nije ključno. Da, da, ako želite da bude dugotrajno, onda slikajte na platnima i čuvajte to u podrumu ili u galeriji. U stvari, tu jeste razlika između onih koji to rade na platnima od onih koji to rade na zidovima. Dok ste fotografisali i sakupljali tu zbirku grafita koja postoji, znamo negde da ulične crtače, ono što im je zajedničko, je i to da vole da budu, da kažemo, tajanstveni, tačnije, da se ne zna ko su, da se ne zna njihov identitet. Oni zato često imaju svoje potpise, kao što Andrej ima potpis pijanista, on je poznati kao pijanista, nego kao Andrej u tom svetu, naravno, i dosta drugih. Kako ste vi njima prilazili? Kako su oni reagovali? Da li su bili spremni za saradnju? Pa u principu baš je ideja bila da im ne prilazim, jer upravo je ta anonimnost, to što ne znamo ko je autor, još jedan od tih velikih pluseva grafite, to jest to je opet nešto što tome daje neku opet tu dozu mistike, ko je sad taj čovjek, ko te crta dalje, žena iz susednog ulaza, kasirka, pored, ko već. Tako da mi je ideja bila, opet s druge strane, da bi bio nepristrasan. Nisam želao uopšte da se upoznajem sa ljudima, samo što sam išao kroz grad i fotografisao, napravio neki izbor tih fotografije, grafita i onda sam tek krenuo da se upoznajem sa ljudima, tako da, i to mislim da je bio ono dobar način, dobar izbor, jer su baš puno ljudi pohvalilo to kako je knjiga nepristrasna, da je zaista prikazano sve što je na ulici, što je moglo se vidjeti u tih poslednjih 30 godina koliko sam to radio. Tako da sam prilično zadovoljan izborom i načinom kako sam to radio. Ali mi, bez obzira na to, da li znamo kako izgleda, na primjer, pijanista ili, ne znam, sad je preko puta mene, pa zato o tome govorim. Prepoznajemo lični pečat i prepoznajemo tu umetnost koju vi dajete kada to radite. Ne samo vi, nego svaki crtač. Iako ja ne znam kako vi izgledate, ja kada vidim grafit, ja prepoznajem i kažem, ovo je možda i vidim posle potpis. Jeste. Koliko je teško izgraditi tu autentičnost, pa makar i na zidu? Pa da, taj stil se dugo gradi i ja, pošto crtam tu dve godine, ja još ne prepoznajem jasno svoje crte, već idem sad u neko, ja još uvek istražujem, ali imam neke stvari koje mi odlikuje taj fotorealizam kojim se ja bavim i onda sad neke ilustratorski, neki detalji koji se tu dodaju, ali teško je da to je jedan dugotrajan i mukotrpan proces, ali ima dosta sjajnih ljudi koji su svoj stil izgradili i koji crtaju već dugo vremena i koji su zbog nekih od njih sam ja i počeo da crtam gledajući šta one radi. Inače, teo sam se nadovežem na ovo što je Aleksandar rekao da ne ispadne da hvali sam svoju knjigu. On i ja se nismo poznavali pre toga i ono što sam mu ja rekao kao pohvalu za knjigu, što je on potpuno tu jednu umetničku sujetu koja, ja ne znam, meni bar se čini samo među umetnicima i arhitektama postoji. On je to potpuno odstranio i napravio jednu knjigu gde su zastupljeni radovi preko, ja mislim, 500 umetnika ili tako nešto. A tu se sujeta ne vidi u knjigu. A sujeta se ne vidi. To je u stvari jedan ozbiljan kvalitet da vi vidite da postoji veliki broj talentovanih ljudi koji se time bave, ali jednostavno niko ne bi nikada ništa rekao ovom drugom. Koliko vama treba da uradite jedan mural? Pa zavisi koliki je mural. Ali recimo, evo ovo ovde što gledamo i što su sad... Ajde da vratite, zamolimo kolege da vratite da vidimo. I što su ljudi počeli da... Ne, ovaj nego sledeći kad zamahne jedan od mojih omiljenih, moram da priti. Ha, plivač. Pa da, nastali su, oba su nastala potpuno nelegalno. Izvinjam se što sad govorim to na nacionalnoj televiziji, ali izgleda da su pokupili sve simpatije, pa me niko nije zbog toga dirao. Ovo je ideja i kupila za svoju reklamnu kampanju, pa možete da vidite svuda po bilbordima, kesama i tako dalje. I onda sad vidite, kao ti si onaj što je crtao Ronioca. A šta dobijete vi za uzvrat? Novac ne dobijate. Šta dobijete za uzvrat? Pa zavisi, ako prodate za reklamnu kampanju, onda dobijete novac. Ali za uzvrat, normalno, većinom ne dobijete ništa. Mural Aneta Gutovića, Novaka Đokovića, mislim, prodate. To je moja lična satisfakcija, ovo što smo pričali, da ja šaljem neku poruku i da ja vidim da ja menjam nešto
To je ono što vas u tom trenutku zadovoljava. Zbog čega ja radim, da. Oba ova murala na mostu su brzo rađene od 3 sata, mislim, iz razumljivih razloga. Ali neki radovi, otprilike su to, ovaj veliki na festivalu, radili smo 7 dana neprekidno, ali to je ozbiljna logistika, skela i tako dalje. Ali recimo za 2-3 dana može jedan manji mural da se napravi. Hvala vam što ste govorili za tako stoje stvari, ovako stoje stvari kada je u ličnoj umetnosti reč. I što da vam kažem, crtajte legalno i da imamo još lepih uličnih crteža, naravno, koji ulepšavaju grada, ne Ružega. Hvala još jednom. Hvala i vam što sam se pozvali.